Banja je najviše ponosna, za razliku od prethodnih godina, na dobru saradnju sa gradom, na veliku podršku grada i gradonačelnice i naravno veliku podršku samog predsednika Republike i celog njegovog tima. Rezultat te podrške su mnogi projekti koji su započeti u Niškoj banji, mnogi projekti koji su i sada već počeli da se rade. Pre svega, pre par dana krenula je rekonstrukcija bulevara Svetocara Konstantina, tačnije izgradnja tog nedostajućeg dela biciklističke staze, na što smo jako ponosni, to je nešto što smo jako dugo čekali i to je nešto što će doprinjeti pre svega zdravom životu svih naših građana, ali naravno doprinjeće svakako i većoj posećenosti Niške banje. Takođe, raduje me da mogu da kažem da su dva hotela koje su na marginama postojećih parka takođe prodata, očekujemo da sami vlasnici krenu uskoro kada dobiju taj zadnji papir koji uvek fali za građevinski dozvol, da krenu sa izgradnjom i naravno mnogo sitnih projekata od uređenja parkova, izletišta, kažem ponovo drugačijeg festivala, drugačijeg pristupa i selima. Trudimo se zaista da svako naše selo, barem pomalo živimo, da svako selo dobije to malog dela turističkog karaktera, jer Niška banja nije pravljena slučajno, mislim na gradsku opštinu ovako kakva je. Znači, od početka do kraja opštine sva mesta imaju tog turističkog potencijala, a mi ćemo se truditi, eto, barem do kraja ovog mandata, da oživimo ta sela. Turista ima? Turista ima, prepuna je banja, pozivam sve ljudi da dođu, nemojte da vas uplaši gužva, ima mesta za sve. Potrudili smo se naravno uz pomoć i saobraćajne policije, komunalne milicije, da se saobraćaj organizuje na pravi način, kažem, uz podršku grada i Republike, mi danas imamo lep sadržaj i očekujemo velike broj gostiju.